Prošle godine na nisku cenu kupusa žalili su se prodavci, ove godine se na skup kupus žale kupci. Rod je slab, cena bar duplo viša nego prošle godine. Šta je naš kupus, šta o tradiciji znaju nove generacije? U Futogu, mestu po kupusu na daleko poznatom, Željko Veljković je razgovarao sa onima koji do tradicije drže, ali i sa jednom pravom novom zvezdom takozvane TikTok generacije. Oh, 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 my friends! Danas se bira kupus, a mi smo u Futogu i danas ćemo birati futoški kupus. Kad ti vidiš kupus u zemlji, to je dosadno. Esi nekada prošao pored kupusa i rekao, ovo je zanimljivo. Ako si ti iz Balkana i ne znaš kako da ukiseliš kupus, sad je prilika da kupiš i da naučiš. Izvadiš kore, dodaš soli, staviš u bure, dodaš vode i to je to. Samo soli, vode i kupus. I to se ostavi 3 nedelje. A peršun, parsli? A kakav parsli, bre? Ako ga niste prepoznali, onda debelo kaskate za trendovima generacije kojoj je Facebook za matorce, Instagram prespor, a TikTok baš taman. Odrastao na Novom Zelandu i u Australiji, Miloš, poznatiji kao Balkan Dad, leto se vratio u zemlju svojih roditelja da nastavi ono što je započeo na drugom kraju sveta. Da više od 800.000 svojih pratilaca upoznaje sa balkanskom tradicijom, najčešće tako što ih uči kako se spremaju jela koja su deo balkanske kulture, jer njegova popularnost odavno je prešla sve ovdašnje granice. 20% iz Srbije, 20% iz Hrvatske, ali i dobijem jako puno pregleda iz Amerike. I oni su Amerikanci, a njima je naša hrana jako zanimljivo, znaš. Moja misija je da pokažem svetu, znaš, ono, da šta je Srbija, po čemu smo poznati osim Đokovića, znaš, šta je futoški kupus, šta je sarma, kako se napravi, da im pokažemo da nismo, ono, nešto malo, ali smo ogromno, znaš, imamo kulturu, imamo hranu, imamo sve. Ne znaju da skuvaju, ali ja im pokažem tako da nauče kako da skuvaju sarmu i da ne treba mamo da ih skuva, može i oni da skuvaju. Miloš je u Futogu ili Futogu prvi put. Za razliku od kupaca koji tradicionalno prelaze čak i stotine kilometara da bi kupili baš futoški kupus. Može li zima bez kupusa? Pa teško. Kupus je prava stvar. Pune vitamina za zimi, za salatu je predivno, a pa i za kuvanje. Ajde, kaži Simo nešto. Kakav nam odgovara, takav uzmemo i završeno. A koji odgovara, koji je dobar? Otko znam. Koliko ste kupili sad? Po 40 kg, nemam potrebe više. Šta radite s njim? Ništa, kad su kiseli. Se desilo nekada nije uspeo? Ko? Kupus. Jedne godine, da. Satrulio je zašto, nemam pojma. A sve sam mu dao. A šta se kupusu daje da bi on dao dobru salatu ili neko od zimskih jela? Kako se pravi kiseli kupus? Lako. Kiseli se kupus pravi ovako. Sad se izbuši ovo i poređaš u gure ovako u krug i svako ovo nastaviš soli. I opet pospješi red, tako red po red. I na kraju na 100 litara vode zapremine ide 2,5 kg soli. A ne 100 kila kupusa, već zapremine tečnosti u buretu. Ali teško je ponekad razlikovati pravi, futošku staru sortu od savremenih hibrida koji daju veći rod, ali nije to to. Ukus je drugačiji. Mnogo brže se ukiseli. Za 20 dana on otprilike se ukiseli. Razlika po ovim žilicama, debljini lista, ovdje se već vidite kako se mota kao dosta je tanji list, ovdje to ne može. U veličini korena. Ne znam, ovaj je pljosnan za razliku od ovog, vidite. Ovo je okruglo. Da. Od okruglog, ali i od onog drugog, u Futogu se odavno živi, prodaje se sirov, ali se za Srbiju i izvoz naveliko sprema i kiseli. Statistika kupusa je kao sarma. Veliki proizvođači zarade za meso, oni mali za kupus. Jer i kad je dobra cena, rod je mali. Kakva je cena? Cena je dobra ove godine. Godine je dobra cena. Prošle je bio 40, kažu. Bio je 40 i naveliko je bio dosta niže i ostalo je kupusa, zato ove godine manje posejano i slabije je rodio i to je prouzrokovalo da se više traži. I cena je sad? Cena je 80-90 dinara za futoški kupus. Slična je i cena u Beogradu i ostalim gradovima, samo šansa da se kupi baš stara sorta opada kako se udaljavate od mesta po kojem nosi ime. Zato pažljivo s kupusom. Glavice liče, koji ljudske glave, a isto se i ponašaju. Neke su pokvarene,
neke se tek kasnije pokvare, ali uvek je valjda najviše onih dobrih. Željko Veljković, Newsmax Adria.